Još jednom dobar dan. Možda najlepša radionica za danas. Sa nama je Dejan Ilić i moji drugari s kojima se družimo od prvog festivala. Iz Savez MNRO. MNRO, da. I tu su moji stali prijatelji. Kako se zoveš? Nemanja Miljković. Nemanja. Evo sad ćemo. To je Nemanja. Nemanja Miljković. Tijana. Milica Milenković. Jovana. I moji drugari sa Fakulteta hotelijerstva i turizma u Vrnjačkoj Banji koji će tu da nam pomognu, a naša prijateljica i drugarica Nina Taranović će vam nešto reći o udruženju, samom kako funkcioniše i čime se bavi. Izvoli, Nina. Hvala Deki, hvala festivalu, Mići, kompletnoj ekipi i organizaciji koji su nas prepoznali kao partnere od samog početka organizacije festivala. Savez MNRO Srbije je savez svih udruženja u Srbiji koji okuplja udruženja koja se bave unapređenjem prava i položaja osoba sa smetnjama u mentalnom razvoju. Naše veliko zadovoljstvo je da uvek ovde na sceni neko od naših drugara javno prezentuje svoje veštine i moći, vođeni našim Dekijem, profesionalnim kuvarom i carving majstorom. Danas su ovde udruženja Stari grad i Vračar. Nadam se da će sledeći put biti i više udruženja i da će više nas pokazati šta znamo. Hvala vam puno i uživajte u današnjoj inkluzivnoj radionici. Hvala vam. Molim vas jednim aplauzom da pozdravite sve. Pošto je danas tema našeg festivala salčići, sa mojim drugarima, kao što smo i do sada radili, napravit ćemo salčiće, domaće, friške i to ćemo napraviti u jedno 3-4 koraka kako bi pokazali na koji način mi to možemo da radimo. Prethodna radionica je bila baš temeljna i izuzetno lepa, gdje smo bukvalno mogli da vidimo od sala, kako treba pripremiti salo, kako pripremiti testo, da se sve to napravi, a sada ćemo znači prvo da uradimo par koraka kako da dođemo do ovih već gotovih salčića. Evo, znači ovdje imamo Nemanju. Nemanja će ovdje da dođe, znači prvo i osnovno najbitnija alatka za pravljanje salčića je oklagija. Prvenstveno zato što bake naše nisu mogle da stalno valjaju i pošto je proces traje skoro ceo dan, mora 3-4 puta da se to premazuje pa da se odmara testo, one moraju da malo lupkaju ovako. Ajmo, malo da izlupkamo pa da izvaljamo. Tako, ajmo, posolimo malo, lupkaj, lupkaj, lupkaj. Bravo. Ali, pošto su ovo salčići u suštini lisnato testo, mi da bi dobili lisnato testo, mi moramo da ga preklopimo više puta. Znači, sad ćemo malo da okrenemo ovako, evo ovako, pa malo brašna, evo ovako, malo brašna, izvoli, hopa, slobodno malo pritisni, slobodno, tako, malo ovde, evo ovako, tako, evo ga, i malo ovako, sad malo posolimo brašna, tako. Znači, lisnato testo se zove zato što se one sastoji kada se ispeče, evo ovde su Reni već peku, oni od prethodne radionice, pravi se listići. Kada se uradi dovoljno, ovako se napravi jedan lep kvadrat i Neco, sad moramo da preklopimo ovu stranu ovamo, ovu stranu ovamo, tako, pa ovu stranu preklopimo tamo, pritisnu, ne, pa onda ovu ovako, a ovu ovako, još je slobodno, bravo, evo, da bi mi dobili jednu ovakvu, da kažem, jedan ovakav prougao koji ćemo naravno, šta treba da odmori malo, jel tako? Pošto smo mi to već uradili, već smo nju preklopili 2-3 puta, onda će moja drugarica Tijana da dođe ovde i sada ovde imamo drugo testo, jel tako? Sad ćemo isto da razvučemo testo. Ajmo. Prvo moramo malo brašna po njoj, tako je. Bravo, ovako, malo ovako, sa jedne i s druge strane. Oklagija,
slobodno, dobro, razvučemo. Evo, znači tijene ne mnogo, nazad, tako, pa sad ćemo da okrenemo ovako. Bravo, znači moramo da testo razvučemo koje je odstojalo i koje je prekopljeno na debljinu od pola santimetra, 5 milimetra. Da ne bi mi to merili kao što ni naše bake nisu merile, mi ćemo to, da kažemo, odokativnom metodom uraditi. Ajmo još malo još brašna. Tako, ajmo. Na gore. Da, bravo. Bravo, divno. Još malo, moramo, ovako. Evo ovako. Evo, Tijana je to lepo uradila. I sad ćemo njoj da damo jedan zadatak. Da isečemo salčiće. Moramo malo da ih iseckamo. I uzmemo jedan nož i onda ćemo da... Koju ruku radiš, desnom ili levom? Levom. Levom. Ajmo, znači odavde. Ovako, čekaj, ovako. Bravo. Pa ovde. Bravo, ovako. Evo. Pa ovde, bravo, ovde. Pa onda ćemo ovde. Divno. Znači, mi smo ovde, kao što vidite, isekli ove tračice i one jesu ove debljine otprilike pola santimetra, što je nama najbitnije. I sada ćemo uraditi još jedan korak, a to je da napravimo pravougaonik, jel tako? I sada ćemo svaku od ovih traka, evo ovako, ovo ćemo da stavimo sa strane, da isečemo ovako. Znači, evo, krenut ćemo ovako. Evo, ček, tako, bravo, evo ga, tu, pa onda tu, i evo ga, tu, bravo. Znači, ovdje ćemo da stavimo sa strane. Sad ćemo da pozovemo moju drugaricu, dođi. Ajmo sada ovdje. Nož, si desnom rukom, je li tako? Evo, vidi, ovo je već veoma sigurno, bravo, bravo. Malo veće, bravo, dobro, super. Bravissimo. I ovdje smo već napravili ove, da kažem, parčiće koje ćemo šta filovati. Ko nam je ovdje još ostao za druženje? Kako se zove beš? Jovana će posle na kraju. Ajmo, ovdje. Znači idemo. Ne. Sad ćeš ti. Tu. Bravo. Bravo. Dobar je, Rerna, dobra. Super. Jovana, dušo moja, izvoli. Znači, koji ti džem voliš da jedeš? Od kajsije ili od šljive ili od breskve? Sve jedno, ovaj je od kajsije. Znači, salčići su najlepši sa džemom od kajsija. Ali smo u prethodnoj donici vidjeli da može i slane, može i slatke. Inače volim slano, ali slatki vrući salčići su nezamenljivi. Imamo kašičicu, izvolite. Ti si leva ruka ili desna ruka? Sa levom rukom ili sa levom, dobro. I malo tu stavi ovdje, tu. Tako, dovoljno. Super. I sad idemo na svaki ovaj ćemo da stavimo pomalo. Ajmo. Jeste. Na svaki, bravo. Divno. Dođi Nemanja ovamo. Čekaj. Ti ćeš sada da dođeš s ove strane. Dođi, Joko, s ove strane. Tu, Nemanja ovamo. A Nemanja će ove salčiće ovako preklopiti, pritisnuti i gde? Ide u pleh. Izvolite. A Dejan da proveri našu Rernu. Rerna kaže, pa dobro je, još 3,5 minuta. 3,5 minuta, izvolite tu. Bravo Joko, bravo, odličan 5. Preklopiti, tako, stavi ovdje. Divno, ajmo. Tako je, uzmi ga tamo. Bravo. Stavi tu, bravo, divno. Bravo Joko, odličan 5. Sad dođi Tićo, ajde sad ti isto ovo što je Joka radila. Ti samo stavi sa strane, a ti dođi ovdje. Znači, malo ovdje i ne da razmazuješ, samo malo. I preklopiš ovako, ona će. A ti stavljaj džem.
Kaže, upala mi... Inače, Savez MNRO Srbije je dobrovoljno, humanitarno, nevladino, nedobitno i nestranačko udruženje, osnovano na neodređeno vreme, ne mora mnogo. U cilju unapređenja prava i položaja mentalno nedovoljno razvijenih osoba i osoba sa višestrukim razvojnim smetnjama na teritoriji Republike Srbije. Članice Saveza mogu biti registrovane udruženja za podršku MNRO i njihovim porodicama koja prihvataju ciljeve Saveza i statuta. Trenutno postoji preko 60 lokalnih udruženja na teritoriji uže Srbije. Pravi je trenutak da naše drugare pozdravimo jednim velikim aplauzom. Sjajni su u ovoj radionici. Kajni salčići su gotovi. Dejan će da ugasi rernu i da ispeče krpu. Da. Pečena krpa. Nova stvar. To je po Mišelinovim zvezdama. Jedna odlična recept. 5 Mišelinovih zvezda. Evo je ovde. Bravo. Super. Evo, znači, moramo da budemo strpljivi sa pravljenjem salčića. Znači, kad testo u mesiju mora da stoji, mora da se odmori. Kad se razvuče, mora da se iseče. Da bi se filovalo kako treba. Da bi na kraju mogli da ispečemo. Evo, mi smo ovde već dobili gotove salčiće. Ovde. Možemo ih ovde na dasku staviti. Evo, odme ovde na dasku. Ja ću sad da pozovem Joku. Ovde. Salčići su vrući. Sad ćemo morati malo da se ohlade. Evo, ja ću da ih stavim ovde da se ohlade. Evo, tu. Mešano su slani i slatki, Dejane. Molim? Mešano su slani i slatki. Slani su preliveni jajima. Da, ovi su slani. Nema veze. Mislim, šećer i... Šećer na slano je skroz okej. Šećer i kulen ovako ide. Znači, sada će vam Joka pokazati. Znači, ove salčiće koji su slatki. Dobro, mi mešamo slano i slatko generalno, mislim. Ja znam gomilu ljudi koji vole prženice sa šećerom da jedu, na primjer. Evo ovde. Što da ne, možeš da pospeš salčiće. Samo, Sve ide na isto mesto. Ovako, znači uzmeš jedan, ubaciš tu i okrećeš ga. Ako ne, tu, spusti ga sto dole. I samo ovako. Bravo, evo vidi. I evo ga. Voila. Magični štapić. Ali, pošto mi imamo naše prijatelje, drugove, kolege sa fakulteta za hotelijerstvo i turizam iz Vrnjačke Banje, mi smo čarobnim štapićem uradili sledeće. Ovo su moje kolege, kako se zove? Jovana. Ups. Jovana. Lako se pamti. Oni su to... Jovana u dve verzije, muškoj i ženskoj. Eto vidite. Oni su to mesili celu noć, da budu i ceo dan juče, da bi došli kod nas, je li tako, Joko? Može, naravno. Samo da pitam. I oni su napravili jedne fantastične ovde salčiće po tradicionalnom receptu i nama pomogli da vama prikažemo kako to izgleda. Joko, je li bilo teško? Pa malo, ali nije toliko. Jovane, šta si ti radio u celoj ovoj priči? Ja sam bio više moralna podrška. Moralna podrška, šećerio si Šalčić, je li tako? Pa da. Divno. On je gledao Zvezda Fenerbahče. A ovde smo već došli do toga da smo, moji drugari, napravili, evo, pun pleh, znači lepo savijenih salčića, po tradicionalnom receptu, mora da kažemo, tako je, sa domaćim džemom. Mogu da kažem da je iz Šumadije organski, tamo iz Topole, to je nekako najlepši džem. Ali salčići mogu da se puni sa pekmezom, naravno. Mogu da se, evo videli smo i slane varijante. Može čak i sa nutelom, ja verujem da će uskoro da bude neki recept sa nutelom i sa lešnikom. A ovde smo, upravo može da probate, znači i sa džemom, ove iz Vrnjačke Banje, i sada će vam Joka, možete i na njihovom štandu, da probate i da se uverite. Baš su lepo upakovani, moram da priznam, stvarno super je ispalo. Tako da, izvolite, kako se zove, probajte. A što se tiče nas, mojih drugara, znači Nemanje, Tijane, Milice i Jovane, mi smo našu radionicu završili i nadamo se da ćemo uskoro da se vidimo ponovo. Hoćemo sigurno
Ja molim za jednu zajedničku fotografiju da napravite svi zajedno na bini. A vi izvolite, znači da probate te naše začine. Salčići su ovde, slatki, vreme za fotografisanje, pozdravite naše drugare i Dejana koji je kreator i organizator ove radionice. Eto.